I pozdrav svima ljudi, ja sam Aki sa kanala Aki i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, sam sam serveru za snimanje. Da, sam sam. Pitate se zašto? Pa, teo sam, pošto Stefan i Jocko sad ne mogu da igraju baš, teo sam da im priredim jedno iznenađenje, pošto mi je dosadno jako, a ja ne znam šta da radim, sem da radim. Teo sam da priredim jedno malo iznenađenje za Stefana i Jocka, pogotovo za Stefana. A to je, Stefanu sam razmišljao da napravim jednu malu kućicu, pošto ja sam mu rekao kad će napraviti svoju kućicu, on je rekao da ne želi da pravi, hoće da bude na polju. Više puta mu je eksplodirao krevet pored njegovih stvari, eksplodirali su mu čestovi, farma, krevet, sve mu je tu eksplodiralo. I ja sam odlučio da mu sada napravim jednu malu kućicu, ništa posebno, znači ako mu se ne bude svidjelo šta ću, znači neka napravi kad bude on hteo, ja ću mu napraviti, ako mu se ne sviđa nek slobodno sruči. A za Jocka, on je dosta siromašan i njemu ću, pošto mogli ste možda na kraju prošle epizode da vidite, ja i Jocko smo otišli bili u mine, ja sam našao dosta dijamanata, našao sam oko 12. Imao sam ih 6, zapravo da, našao sam 13 dijamanata, a Jocko je našao samo 2. I bilo mi ga žao, našao je i malo baš irona i golda, nije imao sreću u mineu. Pa sam odlučio da ga malo nagradim i da mu dam malo irona, malo golda, malo dijamanata, kako bi mogao da napravim neke osnovne stvari, pošto stvarno siromašan. Pa, ovako, prvo želim da uradim lakši deo posla, a to je, evo, pripremio sam ovdje iron, pripremio sam eto malo golda i pripremio sam, pošto hoću sebi malo da ostavim naravno, daću mu 7 dijamanata, tu ima da napravi, ja mislim da ima da napravi mač, ima da napravi pickaxe, znači to je 5 i ostane možeš da radi šta hoće, da napravi svoj enchanting table. Pa ovako, ja ovdje imam drvo, ali ja neću da uzem svoje drvo, uzet ćemo njegovo. Ima brikove, vidite to nisam uzet ćemo ipak svoje drvo, žao mi ga. Ovako, napravit ćemo jedan chest i treba da napravim jedan sign. Gdje su signovi? Evo ih signovi. I hoću da mu ostavim tu taj sign, da mu napišem ko moj dan poklon. Kažem, evo da ovako. I za tebe od najboljeg youtubera zagradi Aki, ako nisi znao mislim. To je to, uradili smo prvi deo posla, nice. Bravo, pao sam. Ok, sad ćemo da uradimo teži deo posla. Ok, dan je. I ovdje sam, da, inače, dok nisam snimao, napravio sam malo u terakotu. Verovatno neće biti dovoljno, ali za sad možda bude dovoljno. Ne znam ni ja. Da, i teo sam ovu white terakota. Samo 32. Inače, teo sam da mu napravim mali šator. Nije kao kućica, nego je kao, mislim, znate što je šator. Mali neki šatorčić gdje bi mu stao krevet, čestovi i pećnice, kako ne bi mu ovdje eksplodirao creeper stalno. Mislim, i ovdje bi mogao lako da uđe creeper, ali barem ne toliko lako kao ovdje, samo i to je to. Nemam kamena kod sebe, uzet ću njegov kamen i onako njemu pravim kuću. Treba nam ovi cobblestone wall, treba nam spruce, to sam bio pripremio, treba nam da napravim malo više stikova, treba će nam ovi spruce fence-ovi, treba će nam spruce stairs, treba će nam spruce ovi slabovi i to je to, ja mislim, da. Ok, i sad možemo se bacimo na posao. Ne znam da li je ovo dovoljno dugačko da njemu stane, pošto sam ovdje malo sam pripremio ovdje, vidite, pod kao da mu stane šator. Sad ne znam da li da mu napravim ovdje ili ovdje, nekako
ovdje bi bolje stajalo, ima više prostora i sve, ali možda je on teo tu nešto da napravi, pa rekao kao možda i ovdje. Tako da, ja ću napraviti ipak ovdje, pa ako on razmisli da ga skloni, neka skloni, nije mi važno. Pa prvo što treba da postavimo jeste okvir, a okvir ide ovako, treba nam jedan, čekaj vidimo da li je to dovoljno, a jeste, ovako, treba onda da stavimo jedan spruce blok, da izvedim sve, ovako da izvedim sve da mi ne treba kasnije. Stavimo znači taj spruce blok, onda ponovo stavimo stair, ovako stair stavimo, onda stavimo ponovo jedan blok, stavimo ponovo ovo, onda dalje šta ide jeste, ok, dalje šta ide jeste ovo, sad siđemo dole, skršimo se, naravno ako se ne skršiš nisi čovjek, bam, stavimo ovo i isto ovako uradimo na ovoj tu strani, ali meni sad potrebno opet stairs, a ja više nemam spruce. Da li Stefan možda ima spruce? Da vidimo, ne mogu idem. Evo nema spruce, možda ja imam, čekaj sad ćemo da vidimo. Ok, imam spruce, malo stair, to. Ali ne znam da li imam dovoljno, imam dovoljno svega. Ko da je važno, ako ne budem imao da nabavim. Sada šta nam treba jeste da samo ponovimo sve na ovoj strani, tako da vidimo se kad to uradim. O da, pogrešio sam zapravo ovaj tu deo, ne treba da ide ovako, nego treba da ide ovako, pa ovako. Da, tako treba da ide, ne treba da ide onako kao što sam bio napravio, samo da znate. I bam! Znači to ovako sad izgleda. Sad, dalje šta nama treba jeste da se popnemo nekako gore. Mada nam treba ponovo spruce. Ja moram da nabavim spruce sada. Ok, nabavio sam stvari. Sad možemo da nastavimo da gradimo. Da se popnem nekako, ne znam čime se penjem. Evo ga, uzet ćemo luk. Ovako. Sad, ovdje treba, kad smo stali ovdje, treba da ovako stavimo. Treba da stavimo jedan ovako. Da sam ga dobro postavio. Jesam, dobro sam ga postavio. Treba da stavimo jedan ovaj slab. Treba da stavimo još jedan slab. Onda stavimo još jedan slab. I na kraj stavimo, na kraj sad opet treba ovdje da uradim ovo što smo uradili na ovoj strani, tako da sad ću to da uradim. Ok, uradio sam to i na ovoj strani. I sada zadnje što treba da uradimo, nije zapravo zadnje, treba nam, da ovdje sam napravio ove zidove, treba da stavimo ovako, samo moram da vidim pošto gledam sliku, nisam ja ovo izmislio. Da, sad samo treba da napravimo ovako, evo ga, kao da izgleda kao stub koji drži sve ovo i to i treba ovdje da napravimo. I sada za kraj treba da napravimo, da stavimo white terakota, treba da stavimo ovako ovdje, inače neću imati dovoljno za sve ovo, tako da molimo se da imam dovoljno, a verovatno neću, nice. Ok, stavimo ovako ovdje, onda stavimo ovo ovdje, stavimo onda ovo, stavimo onda, kada smo to uradili, treba i ovdje, i ovdje. Ovako, to je samo za ovu stranu. Ovdje bi trebalo da sklonim malo. I sad više neću imati dovoljno terakoti za ovu stranu, tako da idem da nabavim još terakote. Ok, imam još bijele terakote, sad možemo da nastavimo. Znači, kako smo beše radili, stavimo ovo ovdje. Čekaj, se sjetim, ne znam kako sam ovdje bio pravio to. Aha, dobro, kapirao sam. Znači, onda stavimo ovako, stavimo jedan ovdje, stavimo do kraja ovo i to bi bilo to, vidite. To ovako treba da izgleda. I sad ja sam mislio
da mu stavim sve njegove stvari unutra, tako da ajmo i to da uredimo. Treba da mu stavimo krevet ovako ovdje, da ne udara glavu baš ovdje. Treba da mu stavimo craft table, da mu stavimo njegov anvil. Stavimo mu anvil ovdje. Da li ima on crafting table, moram da mu pravim. Stvarno Stefane, nemaš crafting table. Treba ti pravim crafting table. Au. Aha, ima crafting table. Otkud mi 3 crafting table, ne znam. Dobro, stavit ćemo mu, eto 2 crafting table. Ma evo ti 3 crafting table, ko da me boli ovo. Da, trebam mu... On nema ni pećnice. A ima pećnice, dobro. To sam ja sve uzeo, već bio izgleda. Stavimo ovako tu. I čestovi će mu verovatno tu stojati. Tako da... Vidite sad, ne znam da stavimo u treću pećnicu. Neka bit će ona će biti moja. Znači ovdje će moći da stavlja ovako chest. Da, mogu da mu napravim barrel, eto čisto ono. To ću mu napraviti. Samo ne od ovka, samo ne od sprusa, pošto sprus nemam baš. Mislim mi treba slebovi. Ne znam kako se tačno pravi, evo ga. Jeste, ovako se pravi barrel. Daću mu 4 barrel, eto tako. Stavimo mu ovdje ovako, stavit ćemo mu... Da li može chestovi da se otvore odavde dole? To nisam siguran baš. Ja ću staviti ovdje pa ako može. Vidite, ne može, pak. Šta ćemo sad? Ajde stavit ćemo mu ovako tu barrele. Da, mislim da tako bolje izgleda. I ovaj tu ćemo da mu također stavimo ovdje. Da. Ovo izgleda sasvim ok. I tu ćemo mu staviti tu treću pećnicu. I ovako bi izgledala njegova kuća, da. To bi bilo to. Jedino što će on morati da uredi jer ja nemam živca to da uredim, a to je da skloni svoje stvari tamo unutra. I da. Ljudi, to bi bilo to za ovu jednu tajnu epizodu koju će Stefan i Jovan tek da provale kada izađe ovaj klip na kanalu. Pa, to je bilo to za ovaj klip. Ja se nadam da se svidao. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Ok, Stefi, sad kad si ti online, kad možeš da igraš, želim da imam tvoju reakciju za ono što sam napravio, tako da, ajde, prati me. Idemo ovako, držimo štapove, ti jedini imaš armor, ja nemam, ja igram previše cool. I evo ga! Wow, šta Za tebe! kako to? Odreveran. Pošto gleda ovako, mislim, žao mi te bilo što ti je već 2 ili 3 puta eksplodiralo sve oni chestovi, farme. Da, što ti sve eksplodiralo, bilo tamo par puta gdje ti si kao teo da živiš. Odlučio sam barem ti napravim nešto gdje bi mogao da kao stavljaš stvari. Da, sve sam ti tu stavio. Stavio sam ti i barrele, pošto nisam znao, ne može ovdje da stanu chestovi baš svuda, pa znaš baš. Da, ali dobro, meni se sviđa pošto ima kao storage u barrelima. Da. Imaš sad i više storage, imaš bukvalno, pa koliko ovo, 3 chesta, ovamo si ima samo 2. Eto, ti ako nešto budeš to promeni, slobodno da sam napravio ovo za tebe. Čisto ono. Meni iskreno sviđa mi se, samo ću naravno da stavim negdje vrata, ali neću naravno da budu normalna vrata, nego ću... Da, ti staviš što god hoćeš, samo ja sam ti napravio ovako izgled kao šator neki, ti ako hoćeš nešto promijeni, da promijeniš, ti slobodno promijeni. Znam tačno koji će blokovi da se slažu za ovo, ali neću sada to da radim. Dobro. Ok, Joco, nalazimo se sad ovdje kad si ti online, također i Stefan je online, on kopa, seranja. Ajde idemo do tvoje kuće, da ti pokažem, jedan poklončić za tebe. Otvorit ću čak od najboljeg gdje ti otvoriš. Hvala gospodine Aki. Hvala. Gospođo Jovane. Cijenim to. Aha, cijenim. Iskreno. A ja sam svejedno najsiromašniji na serveru, pa i očekivao sam od tebe. Baš sam zato i rekao, da.